Gospodine Đorđeviću, ima simbolike u ovom prostoru u kojem jesmo, ali ima i simbolike, kraj vas je sin, on je simbol dece za koju radimo i zbog koje nastavimo da Pirot bude lepši i uređeniji. Kad čovjek veruje u snove, onda snovi postaju jala. Pa jeste, ja kažem, puno je ljudi koji pričaju svima, naročito političarima, sa puno usta dece, a kad vidite koliko konkretnih stvari su radili, to je vrlo malo. Mi smo konkretnih stvari uradili vrlo puno, znači to je infrastruktura, to je masovnost, to je sport djece i omladine, na kraju evo imamo i vrhunski sport. Znači mi smo zatvorili onaj krug koji je zahtevalo od naše ministarstvo omladine sporta, ja mislim da smo jedna od boljih opština u Srbiji. Bilo je prepucavanja, bilo je političke borbe, oni koji nisu smatrali da zbog ove dece, upravo zbog vašeg sina i njegovih vršnjaka i onih starih, ovo treba raditi, oni su prošli tako kako su prošli i ljudi su ih razumeli na način na koji su ih razumeli. Ovo što se čini, ovo je za Pirot danas, ovo je za Pirot sutra, za budućnost koja dolazi i mi smo u jednom prostoru koji će biti veoma značajan, pre svega za decu, za mlade. Pa jeste, ja mislim da su pogrešili temu. Ja sam imao razgovor sa Tigar Tajersom ovih dana i kada sam im rekao otprilike i da toga ima, oni prosto nisu mogli da poveruju da neko može da ima takav problem kada se negde gradi bazen. U Požarevcu kancelarije za mladi i srednjoškolci, sva deca potpisuju peticiju za zatvoreni bazen, a nama je već ovde evo bazen pri kraju. Bio sam sad u Španiji, tamo malte ne svaka škola ima bazen, manji, možda su malo manji, ali to je svuda, kažem, nešto normalno. Kod nas vozovi jure 40 na sat, to nikome nije problem. Mislim da ovo nije problem i mi smo puno juče problema rešili baš sa Tigar Tajersom. Bilo je problema da će biti to totalni gubitaš. Uvek je bazen na subvencijama. Znači, mi smo većili mesec dana koliko će biti cena karte. Kreću se naše razmišljenja upravnog odbora i moram da pohvalim naš upravni odbor na čelu sa Nešom Zdravkovićem, koji je isto iz sporta. Moram kažem da imam punu podršku našeg upravnog odbora. Mi smo razmišljali da bude za djecu negde 50, a za odraste 100 dinara. Znači, to su stvarno simbolične. I da, juče smo imali razgovor sa predstavnicima, da se vratim na temu Tigar Tajersom, oni hoće da svakog meseca kupe otprilike za pola miliona dinara mesečno broj mesečnih karata, a te pare bi se iskoristile plus M za njihove radnike koje hoću, za svu onu decu koja kroz nastavu fizičkog vaspitanja bi dolazila ovde besplatno i učila se da pliva. Da vam kažem, ne postoji bolji sport od plivanja za deformitete. A svako treće ili četvrto dete... To je bazični sport. Bazični sport, evo, atletičari su tu, gimnastika je tu, fali nam plivanje. Ne može plivanje bez bazena. Prošlog je bio Čavić, pričao je koliko je bitno plivanje. I da vam kažem, još nešto što ljudi ne znaju. Druga stopa smrtnosti u svetu je utapanje u vodi. Ako mi znamo da u Pirotu 70-80% dece ne znaju da plivaju, ja mislim da ćemo preko ovog bazena, kažem, i na tom polju sigurno, ako ima nastava, blok nastava fizičkog vaspitanja, ćemo taj procenat smanjiti na nulu. Znači, svako dete će imati priliku da nauči da pliva, kao što svako dete nauči besplatno da skija. Mi smo napravili takvu strategiju sporta da je stvarno, ne ono što pričam onim svima je da je sport dostupan, stvarno je sport dostupan i bit će dostupno plivanje svakom detetu u Pirotu i bit će ovo jedno, da kažem, opšte dobro, koji su prepoznali, evo, pre svega čelnici jedne strane kompanije i ljudi Pirotjanci koji tamo rade, rukovodioci, prepoznali ga svuda u svetu, a ovde je problem. O građevinskim detaljima i svemu ostalom ćemo sa drugim ljudima da razgovaramo. Mi ovde vidimo da bazen ide, da napreduje i da ćemo ga uskoro imati. Ja želim samo još dva detalja da mi kažete, s obzirom da vi ne stojite. Još dva projekta su u toku, pa da kažemo samo koje su faze. Pa jeste, ja oko ovog građevinskog dela nisam uključen, ali sam bio uključen na omladinskom stadionu, to je, hvala Bogu, gotovo. Tender za klizalište je problem jer su promenjene procedure. Znači, Evropske unije, mi čekamo mesec dana odgovor našeg nadležnog ministarstva. Danas smo im uputili zvanično pismo da nam odgovore, najzad, jer mesec dana, sad uskoro će zima, mislim, za neki dan. I, nažalost, ceo je problem da li trebamo objaviti tender u našim državnim listama, jer mi smo već zakupili u politici jednu stranu, ili moramo da ga objavimo na sajtu Evropske unije. To niko za sad ne ume da nam kaže, a vreme prolazi. Prag, te procedure koje raspisuje Evropska unija su promenjene i zbog toga kasnimo. Klizalište će biti sigurno u toku januara. Evo da kažem, i klizalište sve spremno gore. Malo pre smo imali sastanak sa direktorkom planinarskog doma po prvi put, to je stvarno je super saradnja.
i mislim da smo spremeni za celu zimsku skijalište. Znači i skijalište i klizalište će sigurno biti, možda zakasnimo 10 dana, da ne bude baš na ono na početku bojišne škole. A drugi projekat smo i planirali za proleće, to je teren sa veštačkom travom, pitch teren takozvani. U naselju Prčevac, i mislim da će to će biti, znači, na proleće sigurno gotovo. Sada smo dobro projektovali onu sumu novca za razliku od omladinskog stadiona, gde smo bili na ivici i gde smo morali da raspišemo još jedan tender za rasvetu, ali sve u svemu sada mislim da smo dobro planirali i klizalište i pitch teren, dobro smo proučili tržište, mislim da neće biti problema. A ovde, iza, kao što vidite, gradski stadion, svi budući projekti broj 1 se vezuje za gradski stadion i za ovo mesto gde sada stojimo, znači bit će uštede energije. I evo samo svima da kažem, što se tiče zatvorenog bazena, mislim da tako se dovoljili sa predsednikom opštine, da ćemo ovde stvarno raditi tržišno. Bazen puno troši, velika je energija. Znači, prvi projekat koji ćemo mi uraditi je uštede energije. Znači, smanjit ćemo cenu grejanja od ove prve godine sigurno za 50%, tu su solarni paneli, tu vidit ćemo koje je još, to je prvi projekat koji ćemo raditi. I drugi projekat će biti izgradnja jednog terena sa veštačkom travom, jer sve ekipe koje hoću da dođu ovde na pripreme traže jedan takav teren. Znači, posle toga će samo čekamo da se otvori hotel u Pirotu, da se još neki smešteni kapaciteti otvori i sve se to uklapa u onu našu strategiju zajedničkog razvoja sporta i turizma u Pirotu. Hvala lepo za sada, neka bude toliko, za koji dan ćemo malo da komentarišemo, s obzirom da je država smanjila dosta para lokalnim samoupravama. Neću sad da vam stojim kada je muka u pitanju, za neki dan ćemo malo razgovarati kakva će biti situacija u budžetu kada je u pitanju sport, s obzirom da će nam faliti negde preko 380 miliona u odnosu na prošlu godinu. Ali u dobrom smo raspoloženju, pa da to ostavimo za sledeću priliku. A evo, ja samo ekskluzivno zašao, mislim, malo primestila poruka, da kažem, sliče sporta, sport je stvarno u zamahu. Uroš Mijalković je malo pre dobio poruku, sutra u 5 ujutro da bude na aerodrom, putuje za Moskvu, ali evo, tako radi naš savez, da sam mu poslao poruku ovog vikenda će nastupiti na jednom od najjačih turnira na svetu, sutra putuje za Moskvu, ceo sport je u zamahu, vidite sami, svi su prošli rang takmičenja i individualni, tu je i Nikola Lilić i Danica i Aleksa Gacev, i onaj mladi dečak iz judo kluba, imamo prvake države puno, imamo košarkaši, imamo futbolere. Gimnastičare. Da, gimnastičare, imamo bazičan sport, imamo bodybuilding Dušana Nikolića. Znači, stvarno smo svuda napravili skok. Krug je zatvoren. Ne bude li para, sljedeći godin, ja znam da je povećanje 0%, bit će ozbiljan problem, ali evo, rešavat ćemo ga u hodu. Stvarno, sada kada su svi klubovi prešli, naročito kolektivni, nama u pojedinačnim, mada ni nama nije. Svako takmičenje je vrlo skupo, vrhunski je sport. Bar 10-15% kada je bilo povećanje, bilo bi dobro. Ali sada kako je, tako je, mislim da su skresali budžet. Meni se ovo održava konkretno i na sam zatvoreni bazen. I evo, svim ti nevjerujem tome da kažem. Ja garantujem, evo, potpisujem da ćemo smanjiti tržišno zatvoreni bazen, da će biti isti toliko trošak koliko i za halu. Hvala lepo za razgovor. Hvala i vama.